Danas smo mama i ja zamijenili aute na 24 sata. Ja sam dobio njenu staru kantu, a ona je dobila novog Mercedesa AMG-a. Ono što je jako zanimljivo, ona nikad nije vozila automatik i to još od 400 i više konja. Bilo je jako zanimljivo, a obavezno ostanite do kraja videa da vidite šta se dogodilo s njenim autom. Ovo je moj auto. A ovo je moj auto. I danas ćemo mama i ja na 24 sata zamijeniti auto. Šta ti misliš, mama? Svi ste tražili da snimamo video više sa bakom, tako da sad ćemo, znači, mama će voziti moj auto koji ima, a znaš koliko ima konja? Ne znam. Kak ne znaš? Šta misliš koliko ima konja? Ne znam koliko moj ima, nemam pojma. 420 konja ima ovaj auto, tako da malo je pobrži. A moj? A tvoj ima 95. Kako će onda s tim konjima izaći na kraj? Pa nemam pojma šta ti kažem. Uglavnom, ljudi, moramo, znači, danas ćemo, cijeli dan će mama, znači, do mraka voziti moj auto, ja ću voziti njen auto i radit ćemo razne challenge. Znači, mama, ne možeš sad sjesti u auto i ići na kavu, znači, moraš se malo voziti po autoputu, znači, od 0 do 100, koliko ide brzo i tak, moraš ga isprobavati, kuš, ne možeš sad. Imam neke challenge, tako moram ja njen testirati. Jesi kad vozila automatik? Nisam. E, sad ćeš probat, tako da, ljudi moji, vi obavezno bacite like, lupite taj subscribe. Ako želite još videa sa mamom, tako da, svi se subscribeajte, još malo nam fali do 400.000 subscribera. Naručite naš, šta? Majice, kape ne više. Ani hudice, ne traži. Ani hudice, vruće. I gdje link? Vruće. U opisu profila, kaže Liam. Ili u opisu videa. Ajmo, mama, znači nećemo previše dugovlači, šta ja ti kažem? Imaš neko pitanje možda? Odmah da vozim. Jok, sutra. Imaš kako pitanje? Pa sve. Što? Kad ne znam voziti. Šta automatik. Ne znam, a šta ti ja radim? Snađi se. Znači, ovo ti je ključ. Ti daj meni svoj ključ. Od kamermana je ključ. Dobro. Evo ga, znači, ovo je ključ od maminog auta. Ja sam njoj dao ključ od ovog auta i to je to. Ništa, vidimo se za 24. Naveći se vidimo. A šta ako ga polupam? Ima kasko, nema veze. Ništa, mama, jesi spremna? Pa ništa, ja ovdje i vidimo se naveće, šta nisam? Pa čekaj! Šta? Alo, pa kako se pali uopće to čudo? Ništa, imaš gumb. Staviš to bilo u džep, možeš staviti ključ, imaš gumb, upališ tam na gumb. Imaš tu, gled, gumb, piše ti pali, dobro. Pali, ugasi. Dobro, a dalje šta? Pališ, gasiš. Pali jedna papučica. Nije, ima, znači, dvije. Ovo ti je lijevo, ti je kočnica s lijevom nogom, a s desnom gas. Kužiš? S lijevom nogom kočnica, da. Dobro. I mijenjač ti ovdje. Znači, a rekao za automatik. Pa automatik, ali gle, znači, dole ti je, voziš, sredina ti je neutral, gore ti je rikvarc. I to je to. Ništa, nešto, šta ti ja kažem, znači imaš... Razbiću ti auto. Naveće, a? Pa razbiću ti auto, nemoj zezati. Ima kasko, ulazi, a ništa. Dobro, ali čekaj, žao će meni. Čekaj, ja tebe moram pitati, znači li ja šta moram paziti? Ne. Moje. Malo je ovaj auto stariji, ali auto ide. Da ide, ljudi, tako da... Ja nisam dugo vozio onaj manuelac, tako da će mi biti malo čudno, ali snaću se. Ništa, mama. Dobro. Sretno ti bilo, vidimo se naveć. Aj bok. Daj, nemoj se igrat, čuješ ti mene. Nemoj se zezat. Što nemoj? Vidi ga, ode. Čekaj! Vidi ga, ode. Ode on! Gle, ode. Pa i šta da ja sad radim? Idemo mi, ljudi, nećemo mi nju čekat. Mogu misliti sad šta će pričat tamo. Kak se ovo... Znači, ona u životu nije vozila automatik ili neki ono brzi auto, šta ja znam, kak se zove, BMW, Mercedes, uvijek imala neke manje aute ko ovaj, tako da nikad nije ono neke lude aute vozila. Sad ne vjerujem da će ni znati paliti auto jer se onaj pali na gum, nije na ovaj klasičan ključ i tako. Tako da, ljudi moji, poželimo joj svu sreću, vi obavezno lajkajte video, tako da, to je to. Mogli bi napraviti jedan challenge. Slušajte sad dobro, pošto mama ima ovako drlju od auta, ako ovaj video skupi 70.000 lajkova, kupujemo mami novi auto. Znači, sve je na vama, ljudi. Znači, ovaj drlja ima 397.000 km, znači skoro 400.000 km ima auto. Tako da, ljudi moji, ako ovaj video skupi 70.000 lajkova, kupujemo mami novi auto. Tako da, sve je na vama, opalite taj like, ništa vas ne košta, bacite subscribe i kupujemo mami novi auto. Tako da, idemo sad na vožnju da vidimo šta ovaj naš Opel može. Znači, idemo sad, jako je prlja, možda ga kasnije budemo išli oprat, kao što vidite, ima tu nekih vlažne maramice, kišobran, jakna, stolica za djecu, gle, ovo ima papuće, what the fuck, mama, šta ona ti tu voziš?
ima para nekih, možemo se ići kupiti sladoled. Pogledajte na podu je ova. A sad ću vam, sad ćemo se negdje parkirati da vam pokažem šta sve mama ima u gepeku. Znači ona vozi od alata sve živo, vodu ako je slučajno nestane bez vode i tako, sad ćete vidjeti. Znači ima u autu svega, doslovno cijelu mehaničarsku radnju ona vozi u autu. Ajoj, Filipe moj, na čega on ima ideju, e? Ima sreće što ga volim, što je moj. Gle, ne znam ni sjedalo, pomjerite. Oho! Prva stavka sjedalo, dobro. Ovo je gas, ovo je košnica. Jao, a gdje je kvačilo? Nema kvačila. Kako se to sad pali? Rekao je na dugme, aha, ovdje na dugme. A kvačilo ništa. A ništa, stisnut ćemo ovo dugme, pa bolje će se nešto dogoditi. A gdje je ovaj ručna? Je li ovo ručna? Stisnula sam dugme, ali držim skroz kočnicu. Šta sad? A da probamo polako krenut, a? Gle, ide. Aj, probat ćemo. Gle, ovo čudo ide. Čovječe. Društvo Ance moje, ja došla na cestu, e. Ali ne znam gdje se pali sva četiri svjetla, da drugi paze na mene. Da vide da sam prvi put s ovakim velikim konjima i jakim u autu. E, pa ovo super ide, e. A čuj, na dobro se navikne čovjek. O, ima i krovne, gle, ovo zraka ima. To kod mene nema. Joj, da me moj Liam vidi, joj. Rekao bi, bako, što si ti moderna. I on je vozio auto, sad da baka ne vozi. Pa nema smisla. Nema smisla, mora baka vozi. A kad bude vidio na kameru da baka vozi auto, bit će mu jako drago. Ja ću reći mom Filipu da se ja njom mijenjamo za auto. Ovo je stvarno pravi, odličan auto. Onaj moj je dobro, ajde. Malo drlog, ali ide. Ide. I malo troši, što je najbitnije. Evo ovako, sad smo stali da ja vama pokažem. Znači, ja ne mogu nastaviti dok ja vama ovo ne pokažem. Dođite vamo. I evo ga, ljudi, znači, pogledajte ovo. Ovdje je neka plahta za... Ovo mi liči ko ono... Na preživljavanju, znate, ona plahta što je onako malo, kao pa vam bude toplo kad se zapalite pa se vatrogasci pokriju. Pazi ovo, znači voda, ako auto slučajno prokuha i ostane bez vode, znači ljudi moramo kupiti novi auto, ovo je kaos. Ovdje ima alata za sve živo, znači ovo automehaničari nemaju. Prve pomoći, jedna, vjerojatno ima negdje još jedna, štrik za vuž, znači moja mama je dosta paničarka pa ona to sve ima. Prsluk za prvu pomoć, ovdje ako bude gladna pa tupperware da može jest. Ima, pazite ovo, znači kiselo vrhnje nosi, znači Bože sačuvaj. Voda, najjača voda i ovdje još jedna prva pomoć, tako da ima svega, a sad možemo nastaviti dalje. Što sam se već oslobodila ljudi u vožnji, a vidim da mu je malo i prljav auto. Sad već kad sam se oslobodila mogu ja njemu malo i oprati auto. Pa i cement je vozio, rade napred. Dvorište, kod stavljaju, studio rade. Ljudi, što su ta moja djeca jako vrijedna? Joj, dobro, sad ćemo mi na pronu, lijepo da mi to sredimo. A znate šta još? Nadam se da će on i on moj oprat. Jer je pun prašine. Nadam se, ali ne vjerujem baš da će oprat. Ali dobro, u nadi je spas, društvo. U nadi je spas. Ali ako ne opere, ja to njemu neću zamjeriti. Ja ću oprati i svoj i njegov. Nema problema. Nešto meni fali u ovom autu, nema glazbe, pogledajte ovo, nema radija. Znači, mama, di je radio? Šta ti? Ona vam je pobožna i stalno ide u crkvu, ona se, pogledaj, krunica visi, ona se vjerojatno moli, znači nje ne treba glazba. Ona, oče naš, i tako vozi i moli se. I imamo klimicu, jako nam je vruće, ok, klima radi, tako da to je dobra stvar. Ovdje imamo to. Truba, sad, da, moramo testirati, znači, malo poslije ćemo testirati koliko ovom autu treba od 0 do 100. Sve se bojim kad je, ako mama bude išla od 0 do 100 sa onim, znači to će biti ludilo, tako da obavezno ostanite da vidite kako će ona reagirati na to. Morat ćemo vidjeti koliko ovaj auto je od 0 do 100, ja mislim da je, ono mom treba 4 sekunde, a ovom treba barem
12 sekundi, 100%, tako da to ćemo vidjeti. Ali mogu vam reći da je ovaj auto udobniji po rupama. Znači onaj naš kad voziš, brate, ono je tvrdo, jer mi sad živimo u Petrinji koja je ono raskopana cijela, evo vidite, sve se gradi, bio je potres. Znači za ovaj grad vam je najbolji, znači neki džip, džipčina neka i to je to. Tako da je ovaj auto udobniji što se tiče rupa, ali 100%. I nije ti ga ono žao, kuš malo, evo, rupa boli te uvo, ideš, a na onom odeš na rupu, ping, 500 eura, druga rupa, ping, 1000 eura i tako odeš u minusam, tako. Sad ćemo napraviti džir i ne znam da ga operemo, ne znamo će mama prati moj auto, a ne znam da je operem, vidit ću, smislit ću još, baš mi se nešto ne da, a možda bi mogao. Jer ja baš mislim da će ona oprat moj, nema šanse da ga ne opere, jer znam kakva je, tako da možda ja njoj vratim, tako. Društvo, evo nas na praoni. Valjda će ja njega znat oprat. Sredit. A kako se sad gasi? Društvo, pomozite mi, kako se gasi? Nemam pojma. A probat ćemo na tipku, pa ako upali, upali. Ako se tu pali, onda se valjda i gasi. Gasio se. Dobro. Čemo ga prvo i šamponirat? Valjda. Ne znam ni kakav se taki veliki auto pere. S čim? Vjerojatno je osjetljiv. Pa ćemo poslije opet ubaciti. Prozor nisam zatvorila. Kak se sad to zatvara? Ajoj. Možda ima ona kurbla. Što se vrti? Šta ćemo sad? Nema nikakva ručkica. Našla sam. Sam ja pametna. E, možemo sad prati. Valjda neću mu oštetit farbu. Jeste spremni? Joj, a vidi se da nije prljava i uvijek u stvari. Ali će Filip biti sretan. Biće sretan. Sad kad vidi čisti auto. Njegova mama njemu oprala. Šteta i vozit sad kad bude oprano. Koliki auto ne može doseći ni gle. Šnjura, koliki auto. Pogledajte ljudi kako je sad čist auto. Za svoj potrošim 50 centa. Za ovo sam potrošila 5 eura. Pogledajte kako je lijepo čisto. Umorila sam se ljudi. Preveliki auto, prevelik. Idem sad testirat kojom brzinom ja mogu, ja smijem najviše ići. Koliko ide od 0 do 100 da vidim, ali će me zalijepi za sjedalo ili neće? Držite mi fige ljudi da sve dobro prođe. Sad idemo tu na jednu otvorenu cestu gdje baš nema puno prometa da vidimo koliko ovaj auto ide od 0 do 100. Da vidimo jesam ja bio u pravu ili nisam. Samo da ugasim ovu malo klimicu da vam ne šumi na zvučniku. I idemo mi to testirati, baš me zanima. Znači, moja procjena je 12 sekundi, sad ćemo vidjeti da sam ja bio u pravu. Evo ovako, tu ćemo stati sa strane. Pustit ćemo ovaj kamiončić da prođe. Znači, idemo. Prva. Pa nije ovo automatik koji sam ja kreten. Sad kad se neki check engine upali. Evo ga, evo smo na 100. Zabit ćemo se u... evo ga, stoja! Ne znam koliko je trebalo, to ćete vidjeti vi u editu, ali... Pa nije više od 12-13 sekundi možda. Ja sam ga nagario u prvoj, u crveno. Zaboravio sam da je ovaj, neće se ništa dogoditi, nije se upali nikakvi check engine, to je bitno. Upravo prolazimo pored benzinske. Kao što vidite, ima ispod pola rezervoara goriva, a tu nam je benzinska. Pa ne znam, bi ja bio kao dobar sin da im njoj natuči možda auto do vrha, a? Šta kažete vi na to? Ajde, bit ću dobar sin i idemo natočiti auto. Jao, ne znam koje gorivo, ali mislim da je dizel, mislim da je ovo dizel. Je, 100% dizel. Da vidimo. A jebiga, mi ćemo natočiti dizel pa šta bude. Pa nek neko sad napiše da je Saurus loš. Znači, natočit ćemo ga više od pola. A vi ako bacite svi like, znači ako je video skupi 40.000 lajkova,
kupujemo čak novi auto, tako da, evo, sve je na vama. Šta da vam kažem, čekaj, nisam... Dobre, dizel je, gle. Dizel je, dobro je, pogodili smo. Koliko stane, gle ovo. Mama rupu napravila u rezervuaru, tamo negdje. Znala da ću ja sad ići točit po karnister negdje curio, 1000 litara dolje. O, preskočio. Upravo sam se putao. Znači, 40 eurića, malo smo se poprskali. Jao, ljudi za mene sad sigurno gledaju što ova budala radi. A sva sreća, pa mama ima, znači, svakakog alata, pa ćemo se mi obrisati. Ne mogu sam vrata otvoriti. Idemo platit, pa se vidimo. Znam upalit. Ja, di brisač? Da vidimo. Ne znam gdje, ljudi, gdje je ovdje brisač? Vode imam na staklu. Joj, našla, gle! Super. Joj, opet da otvorim ovaj šiber. A nema ručke one. Gdje smo ono pritisnili? Ooo! Ko u kabrioletu. Kaže Philips, pazi na ležeće policajce. A kad vozi moj auto, sam preleti ovako. Dao mi je challenge da okinem po gasu. Od 0 do 100 da vidimo koliko ide. Tu smo na čistini. Nije mi baš sve jedno, mogu vam reći. Kaže Liam, 3, 4, had! Dosta! Dosta! Dosta. Uf. 86, dosta! Za mene dosta. Bilo je napeto. Dosta. Ipak ja nisam naučila na ovaj auto. Moj bi još malo nagazila, ali idem ja mom Filipu vratiti auto. Nije ovo za mene. Meni onaj dobar moj drlog. Ovo je malo... Malo je jako bolje auto za mene. Nije ovo za mene. Vi njemu recite da sam ja došla do 120. Neće on znat. Dok ne bude gledao video. E, ovo je brži od mene. Idem ja Filipu vratiti auto, dobro je. Dok je još čitav, najbolje da je njemu vratim. Smrdi mi ruka. Dali su mi unutra maramicu. Da, sad ćemo misliti da sam pokvario auto, cijeli smrdi po dizelu. Evo vidite, znači sad je kazaljka puna, ljudi moji, i to je to. Znači sve bi ja dao za svoju mamu, da ne bi neko pisao slučajno. A sad kad smo ovako dobri, možda ga i operemo, a? Ja sam dobar pa sam natočio auto, a vi budite dobri pa lajkajte da kupimo novi auto. I to ćemo, znači naravno taj video ćemo snimat, kakav auto ćemo kupit. I ono, bit će baš banger pravi, neće na to ni znati da se baš ono full iznenadi. Već imam neku ideju koliko imam nekog Ferrarija, Lamborghini ili tako nešto, znači ćemo kupit nešto jeftino. Znači, dolazi obzir Ferrari, Porsche, Lamborghini ili eventualno meć kako naša, nešto tako, nećemo sad neku tu Opele neke kerefeke. Ako sin vozi AMG-a, mora i mama voziti, bar BMW-a M Competition, razumijete, ajde ono. BMW je kao malo niži od klasa od Mercedesa, ono, baš neću Mercedesa kupiti, ali BMW-a nekog EMA Competition da je kupim i to će biti dobro. Tako da, eto, to je to. Vidite kako se sve gradi, znači, Petrinja vam je, sad ćete vidjeti kad uđemo u centar, znači, Petrinja vam je jedno malo gradilište i za ovo vam treba baš ovakva neka drlja od auta ili neki, recimo, ovaki terenac kao tu i baš ono neko smeće od auta, razumijete, jer sve se raspada, rupetine po cesti. Šta pišti ovo? Tu nama pišti. Ljudi, neš pišti. Čuješ ti to, kamerman? Pozivio, pogledajte ovo šta se tu sve radi. Šta pišti? Vidite. Znači, su ovi narodnjaci u vožnji su vam bageri, tenkovi, kamioni i tak to. A ova ruka će mi potruni, znači smrdi po govni, kako sam se posipao s tim. Idemo sad na praonu, malo da ga operemo, nećemo ništa special, ne znamo ću ga iznutra, ali izvana ću ga, jer opet ćemo ga, znači imamo makadam tamo u ulicu. Moja mama je trenutno kod nas i bit će još neko vrijeme, tako da pišite možda neke ideje koje želite da s mamom snimamo. I većinom ćemo vaše ideje neke prihvatiti, na primjer, snimajte s mamom 24 sata, ovo, ovi, vs, ovi, kako god ideju imate,
dobra ideja, tako da ljudi samo pišite, nešto ćemo vjerojatno snimati. A evo nas upravo na praoni, idemo sad oprati ova njena kola. Ljudi, problem je što imam previše para, tako da ovih krupnih previše imam, nemam ništa sitnih, tako da ćemo mami ukrast. Znate, ona ima crni štek ovdje. Evo ga, i jedan eurić je dosta se opere ovaj mali autić, tako da, to će nam biti bomba. Malo da se operem ruku od ovih, ovo reže, je. To, bit će mama sretna. E, aj probaj, kamerman, daj ruku, daj ruku. O, mali kotači ko na tačkama. Ja, gle, sad sam si tu, gle, crven mi lakat. Pazi ovo. Jel sam se porezao? Sereš. A ne seri. Je moguće da me voda porezala, ljudi? Napišite u komentare, je li to moguće? Tako, malo svuda, okej. Okay. Biće ovo, sad odmah vrijedi 1000 eura više kad smo ga oprali. A? Evo, dobili smo, reći. O, evo, gazda nas počastio. Hvala, gazda. Počastio nas gazda auto praone da imamo za prat auto. Gle ovo! Odvalili smo, jao, Radovane, crni Radovane, gle ovo. Gle ovo. Dođite na auto praonu Kapljica, vidite da im je jak mlaz, tako da dođite ovdje prat auto. Znači, za 1 euro sam već 5 krugova napravio oko auta. Nikad potrošit. Gle ovo, e! Alga je mama negdje udarila, e. Ovo nisam ja, majke mi. Eto ga. Evo ga, ljudi, auto smo oprali i auto izgleda ovako. Ja mislim da ja nisam otkinut, to su nešto klima, prirodna. Tako da idemo dalje. Pogledaj ovo. Znači, voda vas može... Da si to mogla vjerovati? Znači, ljudi, auto pravo na Kapljica, brutalna mlaz imaju. Tako da... Ako imate slabe retrovizore, nemojte doći odprati auto. Ako imate dobar auto, dođite. Svi idemo gazdi, dao nam je par žetona. Vidio da snimamo. Svija će sad promociju kušati. On zna, tutniće mi 3 žetona i ja sad njega zreklamirate. Sam dobar čovjek. Znači, ljudi, reklamiram vas za 3 žetona. 3 ora reklama na Saurus Gang kanalu. Ko želi, ne znam, ako se neko bavi medom, pošaljite teglu meda i mi vas reklamiramo, kužite. Date nam 3 žetona, mi vas izreklamiramo, ne znam. Sad je problem što ja ne znam kako da ja obrišem stakla. Razumijete, ne znam kako se po... Evo ga! Jer ne vidim. Evo, trenutno svi znate da sada gradimo Saurus Gang Studio. Ako niste pogledali, pogledajte taj video, vrtite malo unazad. Znači, sad će još malo izaći drugi serijal, znači, ne drugi serijal, druga epizoda tog kako gradimo studio. Naprimjer, nek se javi neko ko će trebaće ogradu raditi. Evo, neko znači kaže, dobar dan Saurus, ja imam firmu koja pravi ograde. Super, ja kažem, brate, evo ga, trebamo jednu ogradicu. Biće malo ono ograde, 3-4 metra samo ograde, ono kao što se otvara, kapije. Tako da ljudi, evo, ko želi, treba mi ograda, dobijete takvu reklamu da ćete imati posla da se userete u gaće. Tako da ljudi moji, ko radi ograde, call me na Instagram, Saurus. Naprimjer, isto ko radi stolariju, to ćemo isto mijenjati, tako da ljudi, malo, možda ne, nije sve u parama. Ne morate samo pare, meni je najmanji problem dati vama 1000 eura, 2, 3, 5 napravi mi ta vrata, ga razumijete. Ali ovako imamo profit i vi i ja, vi zadovoljni, dobijete masu posla, 100.000 eura zarade, ja zadovoljan, dobio džabe vrata i to je to. Tako da, call me, Saurus, Črbak Saurus. Ili mail pošaljite, imate link u opisu, mail vam je u opisu ovog videa, tako da. Ništa, već kao što vidite, lagano zapada sunce, cijeli dan se vozikamo u autu. Idemo sada prema kući. Ja ne znam je li mama došla kući, ja ne znam je li ona živa. Ja sam totalno zaboravio za nju. Jako mi je bilo zanimljivo se voziti u ovom autu. I šta da vam kažem, još ništa. Idemo sad prema kući. Ruka mi još uvijek smrdi. I to je to. Mislim da će biti sretna jer smo je natočili auto, oprali joj.
Tako da, eto što da vam kažem, ovaj nam je još tu živ. Moram joj sad baš ću pitat ovaj da se to klimala. Baš me zanima, jel ona, ovaj, kak se zove, dovezla moj auto. Tu smo baš sad kod trgovine, mogli bi stat liči Tinu posladilet, šta vi kažete? Aj, moj Filip je mogu malo bolju ulicu otići, živjet. Makadam, gle. A ja ga tako sad lijepo oprala. I sad ga moram u tu prljavštinu, u tu prašinu. Čak mi i kroz šiber ulazi ovaj prljavština. Društvo moje, mislim da sam dala sve od sebe. A vi stavite like za mene. Može? To bi bilo to. A sad ćemo vidjeti koliko je moj Filip moj nagario. Moj auto naki. Možda se već i raspo. Ja sam stigla, a njega još nema. Možda hoda pješke. Možda mu se raspo moj auto. A ništa, idemo ga čekat. Možda će doći pješke, možda će doći taksijem. Možda će doći stopom. A možda će na kraju doći mojim autom ipak, kak se nije raspo. E, sada da vidimo da li je mama došla. Je vam poznat ovaj auto u kojem je video bio? Znači, evo ga, kao što vidite, došli smo pred kuću. Eno ga, auto je tamo od, vidjet ćete sad tamo, znači auto je, eno ga tamo, kod susjeda je parkirala, jer kao što znate mi sad radimo tu studio i tu sad nestane ništa, sve je komplicirano, eno mama već radi, tako da ona je već odavno stigla kući. Jes mama, šta ima? Kad si ti stigla? Davnih dana, di si ti do sad? Pojao me, e, imam jedno pitanje, kako ti se svidio auto? Tvoj? Da. Jok moj! Ne, pa moj. Odličan je. Skoro sam ti pobjegla s njim u Belišće. Stvarno? Ali imaš nešto a da mi kažeš? A savjest mi nije dala mira, pa sam došla... Ja čekaj, ja te moram nešto pokazat. Znači sad ne znam vidim ja da si ga oprao, a? Pa dobro, a gledaj, se ovak klimala. Ili sam ja to? Pa to si ti. Kako znaš? Pa se nije to tako klimalo. Nije se tako klimalo. Stvarno? Pa nije da. Jer ja sam ga sad bio prava, možda ga... Jer sam ja rekla da će ostati samo točkići. A čekaj, evo ga. A zalijepit ćemo to. A ja e gle, porezo me znači kad sam prav. Ali ti imaš meni reći da si ga nešto pokidala možda i to. Tvoj? Da. Jo, jako sam ga sporo vozila. Stvarno? Uh-huh. E, a nisi ništa otepla, nisi. A challenge, vidit ćeš na snimku, 120 sam vozila. 120? Da. Svoga časa, ja sam mislila da se neće osuditi. E, još jedno iznenađenje, natočio sam ga do vrha. Što me gledaš? Za pohvalu, sin! Sin za pohvalu! Šta da vam kažem, ljudi? Bravo! E, ja vidim da ga je opro. E, da, ga, da, da. Ne, nisi dobro, vidi. A ne, to se sad... E, a šta se ovdje dogodilo? Sam ovo isto ja ili... Ne, to sam ja na željezo neko natjerala. Nema veze. Da. Ja sam sretna, znači, napunio si mi, opro si mi, a što je najvažnije, dovezo si ga valjda čitavog. Osim to što se klima, ne znam. A dobro, viš. Nemoj baš da se klima. A, to ćemo polijepiti. Dobro, daj, dobro je. Polijepit ćemo s nekim. A dobro, zapeo? Nisam, kad sam ga prao na auto, pravo, onim mlaz ga malo rasklimao. Kad si ga prao? Pa kako meni kad perem ne mlazom? Pa kad... Ne, kad odpadne. Kad nisi išla na auto pravo onu kapljica, ona ima najjači mlaz. Aha, kapljica. Mi u Belišu nemamo kapljicu tu, auto pravo onu. Imamo još još za tebe. Što je to? Kusur. Gazda, auto sam bio. Prat auto nam je dao ove žetone, tako da... Ovo sam dobila zato što sam na njegov potrošila 5 eura, a na svoj kad perem potrošim 50 centa. Baš ti hvala. Jo ga ljudi, to je bilo to od ovog videa. Nadam se da ste uživali. Evo, šta još ti imaš za reći? Jel bi volio imati ovakvu pilu? Hvala što nas gledate. Čekaj, jel bi volio imati ovakvu pilu? Pa, morala bi jako pazit. Kako vozim, kako se parkira, malo je prevelik ipak. I puno troši. I puno uzima novaca na praonici. Gle koliki je, 5 eura sam dala. Eto ga ljudi, to je bilo to, vi znate naš dogovor, tako da obavezno svi opalite like, lupite subscribe i to je to. Sad nema Liama da odjavimo video, tako da ću ja... Kaže Liam, geng geng! Ne, a pokušat ću ja sad onako što Liam. A gdje nemoj ti, geng geng! Ne ide tako mama, moraš prije nego to reći nešto. Aha, dobro. Kako on kaže on. Ako ne budete baci lajski subscribe, a on to smisli sekundi, čekaj samo malo. Ako bacite like i subscribe i vi ćete imati ovakav auto, ako ne bacite like i subscribe imat ćete auto ko što ima baka. Ja. Gang gang! Gang gang!